Dobar dan. Da vidimo šta je danas, šta slavimo i šta kažemo. Šta je na slici? Danas je rođendan. Slavimo rođendan. Dečak slavi rođendan. Šta kažemo? Kažemo srećan rođendan. Boldog sületésnap. A šta je na ovoj slici? Mi van ezen a képen. To je porodica, ez egy család. Nova godina je. Új év van. Oni slave novu godinu. Ők ünnepelnek az új évet. Új év. Új van. Lássátok, új van, nova godina je, nije stara. Nova godina, új év. Za novu godinu kažemo srećna nova godina. Kada slavimo novu godinu, ovako čestitamo. Így gratulálunk az új évet. Srećna nova godina. Ovako čestitamo rođendan, srećan rođendan. Na prošlom času smo učili. A danas učimo kako čestitamo novu godinu. Srećna nova godina. Boldog ujevet. Da vidimo šta ko radi. Šta radi mama? Ovo je njen sin, Marko. On ima rođendan. Mama sprema poklone. A šta radi Deda Mraz? Ovo je Deda Mraz. I Deda Mraz sprema poklone. Deca čekaju poklone. Deca vole poklone. Kada deca dobijaju poklone? Oni dobijaju poklone kada je nova godina. Amikor új év van, a gyerekek kapnak az ajándékokat. A gyerekek szeretik az ajándékokat. Nagyon. Én is. Já volim poklone. I ti volis poklone. Svi volimo, mi volimo poklone. Hajde da vidimo kakav je dan. Pada sneg. Hladno je. Nije toplo. Hladno je. Hideg von. A kakav je na ovoj slici dan? Milyen nap van ezen a képen? Dan je lep. Sija sunce. Toplo je. Meleg von. Süt a nap. Meleg von. Szép nap van. A šta je ovo? Ovo je pahulja. Pahulja hópehely. Kažemo pada sneg i kažemo padaju pahulje. A hópehelyek esnek. Pada sneg, padaju pahulje. Učimo još novih reči. Šta je ovo? Ovo je breg. Az egy domb. Domb, breg. Itt több domb van. Breg, domb. I to je breg. Ovo je breg, ovo je breg, ovo je breg. To su bregovi, to je breg, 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 breg. Pada sneg. A šta je ovo? To su sanke. Sanku. To su sanke. A i ovo su sanke. Šta mislite? Čije su ovo sanke? Ki je za sanku? Videćemo. Danas ćemo naučiti. Meg fogjuk tanulni.
A šta je ovo? To je staza. Jardo. I ovo je staza. Es ist Jardo. Po ovoj stazi idu ove sanke. Ezo sanku ide međ. Ki je za sanku? Čije su ovo sanke? To su sanke deda Mraza. Tilo puno ko sanku jo. Sanke deda Mraza. A šta je to? To je zvezda. Ozeć čilog. Zvezda je na nebu. Čilog oz egen von. Zvezde su na nebu. A csillagok az égen vannak. Egy csillag, több csillag, csillagok. Zvezda, jedna, a to su zvezde. A ovo je pahulja, hópehely, rekli smo hópehely. Da li pahulja liči na zvezdu? Hasonlít-e a hópehely a csillagra? Da, pahulja liči na zvezdu. Igen, a hópehely hasonlít a csillagra. Pahulje padaju sa neba. Padaju pahulje sa neba. Kakve su boje pahulje? Koje su boje? One su bele. Hópehelyek fehér színűek. A da vidimo. Šta je belo? Mi fehér. To je sneg. Sneg je beo. A hó fehér. Šta je to? To je pahulja. Az egy hópehely. Pahulja je bela. Rekli smo, to je breg. Brég je beo. Ez domb. A domb is fehér. To je grad. Grad je beo. A to je selo. Selo je belo. Selo je belo. To je jelka. Fenyőfa. Jelka. Jelka je bela, to je sneg. Jelka je bela od snega. A to je staza. Ez egy járda. Staza je bela. Staza je bela. Ima snega. Hó van, és a járda is fehér. Pada sneg. Zato je staza bela. Azért a járda fehér. Mert esik a hó. Padajú pahulje. A hópehelyek esnek. Hajde da vidimo šta ko radi. Ki mit činál? To je dečak. Šta on ima? On ima sanke. Šta on radi? Sanka se. On se sanka. Ő sankózik. Ima sanke. A šta rade oni? Oni prave Sneška Bélića. Ők a hóembert csinálnak. Szóval építenek, vagyis hogy mondjuk csinálják. A šta se tu desilo? Mi történt itt? Kázsemo, on pada, ő esik. Történik, ugye? On pada. Isto to kázsemo i za sneg. Sneg pada, a hó is esik. Pada, esik. Šta rade oni? Oni žure, ők sietnek. Žure da se igraju. Žure da se igraju na polju. Žure sietnek. A šta rade deca? Deca vole sneg, deca se igraju na snegu.
Deca se igraju i oni se igraju, oni se grudvaju. Hogo je oznak. Oni se grudvaju, oni se igraju. Na snegu igraju se na polju. Da kintjaconak. Da vidimo šta ko radi. Šta radi ova devojčica? Ima olovku i ima papir. Vonek je ceruzo, von papir. Šta radi? Ona piše. Kome piše? Kinakir. Piše deda mrazu. Tela punak ir. Deda mraz sprema poklone. A tela pokesit az ajándékokat. Devojčica želi poklon. A kislány kíván az ajándékot. Da li deda mraz sme da spáva? Szabad-e télapónak aludni, amikor új év van? Kada je nova godina? Da li deda mraz sme da spáva? Sme li onda drema? Bire syndikálni? Szabad-e neki? Ne, ne sme da spáva, ne sme da drema. Zašto? Zato što on nosi poklone. Pada sneg, beo je breg i deda mraz nosi poklone. Kakav je sneg? Sneg, pogledajte knjigu, nezuka könyvet. Kakva je knjiga i kakva je sveska? Knjiga je debela, voštog. Kakav je sneg? Puno je palo snega, šok huešet. I sneg je debeo. A hó is nagyon vastag. Ugyanúgy, mint ez a könyv. Sok hó esett. A deda mraz ide preko sveta. Világ körül, vagyis oko sveta. Világ körül megy i nosi poklone. Tu su pokloni, ovo su jeleni. Ezek a rénszarvasok. Oni vúku szánke. Ők húznak a szánkot. Júre szánke. Sietnek a szánkok. De vidimo šta on radi. On, kažemo, žuri. Ő siet. I on žuri. Ne sme da zakasni. Ő is jet, neki nem szabad elkésni. Ko još žuri, kada je nova godina? Pa deda mraz žuri, a télapó is siet. Neki nem szabad elkésni. Ne sme da zakasni. I ne sme da spáva. Ne sme da drema. Neki nem szabad aludni, nem szabad szundikálni. On mora da sprema poklone. Deca čekaju. A gyerekek várnak. Deca čekaju poklone. Hajde sada da vežbamo. Naučili smo neke nove reči, megtanulnuk új szavakat, i sada da vežbamo. Šta je to? To su sanke. Šta je to? To je jelka. To je zvezda. To je pahulja. To je breg. To je staza, jardo. A to je deda mraz. Ez a télapó. Šta je to na slici? Tako smo prikazali, így megmutattuk, hogy ez új év. To je nova godina, új év. Hladno je, pada sneg, a deda mraz nosi poklone. Nova godina je. Još malo vežbamo, hajde da povežemo, povežimo slike i reči.
slike sa rečima. Gde je sneg? To je sneg. A koje je Deda Mraz? Povežimo. To je Deda Mraz, tako je. A breg? To je breg. A sanke? To su sanke. A staza? Tako je, ovo je staza. I šta je? Gde je poklon? To je poklon. I ovaj zadatak smo uradili. Esto felo da to šmekčinatog. Hajde sada da ispričamo šta vidimo. Ispričajmo, mešejuk mošt el, šta vidimo mit latung. Šta radi Deda Mraz? Deda Mraz žuri. A ovde ne drema, ne spava. Deda Mraz ne spava. A šta tu radi Deda Mraz? Deda Mraz sprema poklone. Sprema poklone. Deda Mraz nosi poklone. Pada sneg. Deda Mraz ima sanke. Jeleni vuku sanke. Hladno je. Padaju pahulje. Padaju pahulje. Hajde da vidimo kakvi su i šta je to. Kakav je taj dečak? Šta mislite? On se raduje, örül. On je veseo, vidam. Boldog, vagyis vidam, inkább vidam, veseo. A kakva je devojčica? Ona, kažemo, je veseo. Ne, kažemo, ona je vesela, vesela. I oni su veseli. Ők is vidámok. I oni su veseli. Oni vole sneg. Oni se igraju na snegu. I oni su veseli, ali oni slave rođendan. Oni slave rođendan. A i oni su veseli, oni slave novu godinu. Ők a szülinapot ünnepelnek, ők pedig az új évet. To je veselje. Az egy vidámság, vagyis egy vidám ünnep. Veselje. To je veselje, kažemo. Evo da vidimo još neka pitanja, još neke zadatke. Kada je nova godina? Mikor van az új év? Kada je hladno? Kada je zima? Kada je proleće? Amikor tavasz van? Kada je leto? Amikor nyár van? I kada je jesen? Amikor ősz van? Mikor van az új év? Nova godina je kada je zima, tako je. Hajde da vidimo kakvo je vreme, mijano zidu, kada je nova godina. Obično, vođiš najčešće, lek töpsör, uđe, vreme da li je toplo ili je hladno. Vreme je hladno, hideg von. A koji je mesec kada slavimo novu godinu? Melyik hónapban ünnepelünk az új évet? Melyik az a hónap? Hajde pogledajte. Šta piše? To je koji mesec? To je decembar. To je decembar. Magyarul december. I da vidimo još jednom šta ko radi, šta rade deca, gde su deca? Deca su na polju, kint vannak. Šta rade deca? Deca se igraju, ők játszanak, a gyerekek játszanak. Šta on radi?
Un se sanka. A šta rade one? One prave Sneška Belića. Oni su na polju. Ök kintvanak. A gde je dečak? Dečak je u sobi. Ö bentvan. On je unutra, u sobi. Šta radi on? On čeka deda Mraza. Ö vara telopot. A ko je to? To je deda Mraz. O za telopu. Šta on radi? On nosi poklone. On ima sanke. Sanke jure, žure. Sankuk šjetnek. Saladnak, mondjuk. Njih vuku jeleni, a rin szarvasok húzzák a szánkót. Deda Mraz spréma poklone i nosi poklone deci kada je nova godina. Hajde da okitimo jelku, obojmo kugle. Možeš i ti da nacrtaš u svoju svesku jelku. A füzetbe is bis lerajzolni egy karácsony fát. I obojmo kugle, színezzük meg a díszeket. Recimo, ovo su plave kugle. Plave kugle. A ove kugle su, koja je to boja? Kugle su žute. A ove kugle, one koje su one boje? Kugle su crvene. A ove kugle, one su zelene, tako je. I stigli smo do domaćeg zadatka. Za domaći zadatak nacrtaj deda Mraza na sankama i jelene kako oni zajedno nose poklone. Rajzol meg a télaput a sankon, meg a rénszarvasokat, ahogyan közösen visznek az ajándékokat. To je tvoj domaći zadatak. I to je bilo sve za danas. Doviđenja!